Ovakva je situacija, ako ti upljačkaš banku, ti neš možeš trčati od policajaca. Pa, znaš, opljačkaš će biti pametno, nećemo ko seljaci trčati od njih. Nije ti A ako ovo dođe do te situacije, Bliski istok. ja i Bruno ćemo pobjeći, ti još ostati. Šta ti vredi što pobjegneš? Ako me ostaviš ja te cinkam, pa ti bježi koliko hoćeš. I onda biš dobivao u guzu u zatvoru. Maren kuja. Maren bio glavna kuja u zatvoru tamo. Ne, ako bi ja bio glavni bačje tamo. Sve bi one dečkiće izjebu. Otkriveno je nešto danas. I sad, ako snimaš, odrežeš onaj prvi dio od zatvora, samo ono, ja bi tamo sve dečkiće pojeli. Marine, ti više voliš primat u guzu ili davat u guzu? Dečkićima mali. Branim se šutnjom. Ne, ako bi ja bio glavni bačje tamo. Sve bi one dečkiće izjebu.